Koji su to prioriteti za Vojvodinu u 2019. U 2019. ćemo pre svega nastaviti sa infrastrukturnim projektima i u lokalnim samoupravama, ali i nastavit ćemo realizaciju onih projekata koji imaju širi pa i nacionalni karakter na teritoriji Vojvodine. Verujem da su vaši gledalci primetili da smo završili veliki broj industrijskih zona. To su ona mesta u opštinama na koja dolaze investitori, u Kuli, u Bačkoj Topoli, u Plandištu, u Pančevu. Pančevo je, zahvaljujući našem radu i radu lokalne samouprave, vlada Srbije uspela da obezbedi dolazak jednog velikog investitora iz Nemačke. To je najvažnije, dakle, infrastruktura pre svega u funkciji privrednog razvoja. Nastavit ćemo sa posticajima domaćim i inostranim privrednim kompanijama. Već sada ćemo raspisati konkurs za 350 miliona dinara koje će razvojna agencija dodeliti po veoma strogoj proceduri kompanijama za povećanje broja radnih mesta u njima i za tehnološki razvoj. Ima i drugih važnih poslova u oblasti ekologije i mislim da smo na vreme krenuli. Već naredne nedelje ćemo podeliti prve investicione ugovore u gotovo svim lokalnim samoupravama i ukoliko se po jutru dan poznaje, bit će ovo dobra 2019. godina. Pomenuli ste infrastrukturne projekte, jedan koji se očekuje već par godina unazad i još od prethodne vlade jeste ta brza saobraćajnica do Rume. Neki dan ste izjavili da smo pred potpisivanjem ugovora sa jednom mađarskom i sa jednom kineskom kompanijom. Koliko smo blizu početka izgradnje te saobraćajnice, videli smo da je više puta sam početak odlagan za. Ja se srčano borim da taj posao uđe u prioritet vlade Republike Srbije. Vlada Republike Srbije je ta koja treba da realizuje posao. Mi smo posao pripremili. U protekle 4 godine smo završili gotovo sve etape u projektovanju. Od 4 etapa, 4 deonice. Mi imamo za 3 lokacijske uslove, što znači da je sve što je prethodilo, uključujući idejne projekte, na stolu. Vlada je zatražila ponude od 2 kompanije, jedne mađarske i jedne kineske, i u ovom trenutku je u vladi Srbije vrednovanje ponuda. Očekujem da to bude u narednih nekoliko meseci, najkasnije do kraja ove godine, da imamo ugovor. To je važan posao, ekonomski isplativ. Više od 11.000 vozila prođe tom trasom, 800 kamiona. Ne bi se ni zalagali da to nije model koji može da trpi ekonomiju kada je reč o transportu i da reši velike probleme. Obilaznica oko Novog Sada, obilaznica oko Iriga, nova industrijska zona u Rumi. Očekujem da ove godine taj posao jednostavno krene. I kratko samo, najavili ste još jednu veoma zanimljivu stvar, a to je da će Vojvodina uskoro usvojiti i deklaraciju o ekologiji. Na šta će se obavezati gradovi u Vojvodini tom deklaracijom i na koji način će to biti ispoštovano? Želimo da na jednoj od narednih sednica Skupštine Vojvodine poslanici usvoje deklaraciju o čistoj i zelenoj Vojvodini. Želimo da ukažemo pre svega na probleme u ovoj oblasti, da motivišemo opštine da pripremaju projekte kada je reč o zaštiti životne sredine, projekte od značaja za pre svega same opštine, projekte za prečistače otpadnih voda, projekte za izgradnju postrojenja za pitku vodu, projekte za velike regionalne deponije. Želimo da obavežemo gradove da u narednih 10 ili 15 godina uvode pre svega električne automobile i električna vozila u javni saobraćaj, dakle kada je reč o gradskom prevozu, i mnogo toga drugog. Pre svega da ukažemo na probleme u ovoj oblasti i da podignemo svest građana o važnim temama koje ovde moramo realizovati.